O životu je lako pisati, pričati, teško ga je preživeti. Teško je sećati se boljih vremena ako vam sutra neće doneti bar nešto slično od juče, a kamoli nešto bolje, nedoživljeno, a naslućeno da ga ima na drugim prostorima. Da li smo trebali i mi ostaviti znakove da, ako se izgubimo na ovom nepoznatom, opasnom putu, znamo i kako da se vratimo? Možda bi nam znakovi rekli da ne idemo napredno, da idemo nazad u neka vremena gdje ljudski život nije koštao mnogo. Ušli smo tu u Dom omladine gdje mi vežbamo, baš je neka frka bila, tu je poplava neka. Sad stvarno nemamo gdje da vežbamo, imamo gore jedan klub gdje ćemo da odemo. Naš neki prijatelj drži, tu ima ono opremu kao da sviramo i to. Imali smo bolju ovdje, ali vidiš, baš je frka. Traži u sebi svoj večiti san, jer sutra će opet doći novi dan. Pusti nek vreme izbriše sve, zaboravi probleme i živi kao pre. Odmori, odmori, opusti se. Ajmo zajedno, ajmo početi. Zatvori oči, zatvori, pomoli se. Govori srpski, govori da razume. Zatvori, pomoli se.
Ja sam mini Slaviša, zovem me Gera, Kragujevčanin sam stari. Evo sad sam bio kod mog drugara Lukića, snimali smo jednu betonsku ploču sa armaturom, šesticom armaturom, da. I milo mi je što se sve ovo odvija u Domu omladine gde smo mi proveli ono pola našeg života. Tu je nekad bio zez, ono igrali smo šak, pili smo čaj, onda se pekla se kafa, baba Mica je pekla kafu, pa onda kad je ispečena pokrije sa politikom, pa isprska sa rumom tamo i onda sa melju, to je bila kafa do jaja, čoveče. I svi smo ono pili na recku. Kad je neko imao kintu, mi smo to isplaćivali. I čajiće su. Da, vome. I tako, kažem, sećam se onako starog Kragujevca i ono, puno toga je i prošlo kroz moju glavuđu i kroz moje noge. Mnogo toga se odvijalo. I sad onako kad, posle svega ovako kao čovjek od 40 godina, sumiram celu onako neku situaciju. Znaš, vidim da je pre mnogo bolje bilo nego sad. Radim sa obojnim metalima, nešto što nikad nisam razmišljao o tome, međutim već 5 godina sam u tom, da kažem, modernim žargonom fazonu. Radim nešto što me primoralo da radim i nateralo da radim zbog te dece i zbog sebe na kraju krajeva, zbog supruge, zbog opstanka, zbog ovog sistema koje je nas totalno satanizovalo, koje nam ne da ono naše zarađeno da uzmemo. Radi na poslovima u Namenskoj kao tehnolog, konstruktor. Teško se živi, teško se opstaje. Zato sam se počeo baviti nekim privatnim poslovima da bih obezbedio egzistenciju porodici. Imam dvoje dece, znaš. Trudim se šta ja znam da im dam nešto. Inače radim u Jugopetrolu, tamo guram buriće, pakujem one buriće, to mi je posao, ali šta ja znam šta da kažem, ne znam ni šta da kažem. Žena, ništa, sedi kući, radi i nešto, ona šije nešto. Vidi samo ove slike, kad si dete odveo na more, čoveče. Kad smo bili ovako na izlazbi. Kad smo dete odveli na more, nema šansi da ga odvedem još naredne 2 godine. Možda i više, čoveče. Zamisli, ja sam išao ceo život na more, roditelji me vodili. Ja ne mogu da odem na more, čoveče. Ne mogu moju decu da odvedem na more. Nemam bre za čokoladu, bre, da im kupim. Razumeš, to je strašno. Ovo naše ponovljeno okupljanje posle 20 godina znači ujedno način da se iskaže naše neko viđenje svega, naše nezadovoljstvo besparicom i problemima, svakidašnjim problemima u našim životima. Ujedno i druženje i podrška svim našim drugarima, kolegama koji se bave muzikom ili se ne bave muzikom, bave se drugim poslovima koji su nezadovoljni. Tako da je to naše iskazivanje jednostavno muzičko iskazivanje nekog, da kažem, bunta protiv besparice i nemaštine. Ako vam je ponestalo vatre, uzmite naš plamen. Štrajk band. Kada pevaju radnici, to zvuči ovako. Vežimo lopove ko pšenicu uz napole. Uskoro i u vašem gradu uživo Štrajk band. Mi smo radnici na kraju krajeva. Mi sviramo muziku za radnike, za radničke ljude. Mislim da bi ovaj band bio super band. Ovaj band bi bio... Jer smo svi u istom, tačno znam da smo mi, baš mi ovde,
smo u istom nekom košu, tako da kažem. Svi smo porodični ljudi i mnogo bi volao da ovaj bend nešto uradi. Zato što smo, mada imamo instrumente, to je užas, mislim, sve neke jolane, basovi, stari, od 40-50 godina. Tegli smo se nekako uz pomoć naših prijatelja da kupimo taj razglas. Pa da, Strike Band će uvek da bude ako se desi, pa Strike Band opstane, trebaju tu godine. Mislim, dobro, mi se svi znamo, sviramo dugo i volimo da sviramo i mi ćemo uvek i da sviramo, ali ako bude opstao, on će uvek da parira bilo kome. Bilo kome, uvijek će da kritikuje loše stvari. Strike Band nije band koji je uperen samo protiv režima Slobodana Miloševića. Strike Band treba da kritikuje sve. Muzika je super, topla je muzika, to je južnjačka muzika. Izborna muzika, bliže bluzu, to je topla muzika koja traje, ona traje već koliko traje. Strike Band je naziv koji smo onako spontano došli do toga. Bilo je period kada je u Namenskoj bio štrajk i onda smo došli na ideju da oformujem takav bend koji će da pokaže svoju solidarnost sa radnicima, svim radnim ljudima koji mukotrpno stiču svoj dohodak. Ako vam je ponestalo vatre, uzmite naš plamen, Strike Band. Muzika, to je nešto posebno, specijalno u mom životu, mislim. Preko muzike čovjek može da pokaže bunt, bavim se rock i pop muzikom, to je vrlo pogodna muzika za takav oblik, jer ona je buntovnička muzika, uvek bila i smatram da će tako i ostati. Može da se iskaže sve ono što čovjek osjeća i da ta osjećanja podeli sa drugim ljudima. A može da znači kao podstrek ljudima da se ne predaju, da nastave da žive, da ništa nije izgubljeno i beznadežno i da uvek postoji način, da uvek postoji borba da čovjek bude dostojan čovjek. Vežimo lopove ko pšenicu, Strike Band, to je jedna porodica. Znači, cela Srbija je štrajk. Samo što se to prikriva ubistvima, silovanjima, lopovlucima i tako dalje i tako dalje. Strašno, bit će bolje. Biće bolje, ja se nadam, vrlo brzo. Prvim izborima će morati da bude bolje. Jer ističe mandat svakome. Niko nije večan. Zatvori oči, zatvori i zamoli me. Govori, srpski govori da razumem. Život se
porađa u meni. Još samo kap snage za bekstvo i sage. Namenska budi se i kreni. Želim da koračam u koloni na koju gledaju kordoni. Makar ne video maj, makar spržio me zmaj. Namenska došao je kraj. Bežimo lopove ko pšenicu u snopove. Pronađimo svetlo na kraju tunela. Nacija nam živi tugu, ja nemam zemlju drugu. Ljucam i nisam sam, i nisam sam, i nisam sam. Ja neću greškom da sam rođen. Ja neću greškom da sam vođen. Neka biju, neka bodu, neću više hleb i vodu. Namenska ide po slobodu. Bežimo lopove ko pšenicu u snopove. Pronađimo svetlo na kraju tunela. Nacija nam živi tugu, ja nemam zemlju drugu. Ljucam i nisam sam, i nisam sam, i nisam sam. Mi potpuno shvatamo sve ljude u svetu koji su u Jugoslaviji, na Balkanu, u Evropi, u svetu, koji su u nekim sličnim okolnostima kao u stvari svi građani Jugoslavije, koji nemaju posao. Znači, mi potpuno shvatamo, pogotovo u Kragujevčanu. Mislim, ono, neću da pričam o tome da nas svi Jugoslaviji zovu Dolina gladi i tako dalje, mislim, ono, ali jeste tako. Ja nemam zemlju drugu, ljucam i nisam sam, i nisam sam, i nisam sam. Bežimo lopove ko pšenicu u snopove, pronađimo svetlo na kraju tunela. Nacija nam živi tugu, ja nemam zemlju drugu, ljucam i nisam sam, i nisam sam, i nisam sam. Ne znam, svim ljudima koji su u sličnoj situaciji, neka nas shvate, mi smo isto njihovi ljudi, mi smo njihovi prijatelji. Uvek ćemo da dođemo. Razumiš, ono, nemamo baš kintu da dođemo možda do tog grada, jedino to bi možda mogli da finansiraju, ali tako. Inače, mi smo uvek voljni da dođemo da sviramo ljudima koji su u našem fazonu. Ja ti kažem da je... Opusti se, zatvori oči, zatvori, pomoli se. Govori srpski, govori da razumem te. Sreća je negde u tebi, to kredi je. Ako ti ne trebaš gorni u pravu, ja pevam dolje, ti pevaj gornje, on će tercu. Ajde, sad još jedan. Onda treba da idemo na oktavu. Samo idi u oktavu, ajde još jedan. Tri i... Odmori! Se odmori, opusti se. Zatvori, oči zatvori, pomoli se. Govori, srpski govori, da razumete. Pokrenije. Ajde, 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 ajde
Ima dana kada se namučenom i otrovanom čoveku osmehne vedro jutro i sve te gobe koje su ga do maločas okruživale, crne, teške i nepomične kao planine, odjednom nestanu kao maglovita proviđenja. Sve tada biva lako, dobro i jednostavno. I da neće čovjek mora da se raduje. Diše lako kao na visokoj planini. Zaboravlja odakle pošao, ne pita se kuda ide. Ne želi ništa, ne boji se ničega. Javlja mu se do duše misao, kad su tolike strahote lako i brzo nestale, one se još lakše mogu ponovo javiti. Ali ništa ne može u ovakvim trenucima da zbuni i poremeti čoveka, isto kao što ga u mračnim časovima sve tako lako smućuje i do smrti rastužuje. Ništa. Može biti da je duh što nas muči sličan rafinovanom krvniku, to jest kad počnemo da gubimo svest, on prestane sa mučenjem. Poliva nas hladnom vodom i doziva k svesti kako bi mogao da nas svesne ponovo muči. Možda je to smisao ovih jutara. Pa sve da i tako, ništa ne može da me spreči da u ovim trenucima dišem strasno i slobodno, kao pored studenih izvora na vazdušnim visinama.